Dobro. Vidjet ćemo kako to izgleda. Dašić jak udara. A Poletanje je naš reprezentativac. Dobro se kreće, ima dobru školu. Predstavlja se da na svim prvenstvima. Ide na tempo. Da. Možda mu nedostaje malo jačine udarca. Kod Poleta? Da. Pa, to je dobar prednji direkt u stomak Poletana. On to sve da radi dobro, odgovorno radi dobro, malo bi, ali najvjerojatnije će raditi na tome. Evo ga to prednji stomak. A vidiš kako on ide prednji, za razliku od ostalih. Uvek dupli. Sudi u ringu Momo Jakovljević. Nekadašnji, ne, evo vidiš. To dobar prednji aperkat Sandra Poletana i desni kroše preko leve ruke. Momo i sam nekadašnji bokser, inače major u Titovoj gardi, onoj staroj. I nije vrlo više strog, napredo, i nije napredo više od majora. Nije, pa bio kapetan znam. Prve klase, pa onda penzionisan kao major. Ali dobro mu je stojala uniforma, mogu ti reći. Pa visok je, krupan je, ima i glavu za kapu. Da, promira 60, dodatno 62. Evo razmene. Evo udara sada, Dašić jak udara. Tako je. Dobro to Sandro, da, ima je primio Sandro nekoliko, ali se dobro ne, to je... Ne, vraća. Ne vraća, ne, mislim, da, dva jako, jako stomak, jako, jaki udarci. Dašić izvjetno. Jako. Dašić jako i publika aplaudira. Rekao smo da će biti ovaj dobar meč. Da. Mi kad ne bude, ja kad kažem, bit će dobar meč, kad ne bude, ja pročutim, a sad mogu da sad kažem... Sad možda da si bio pravo. Da sam bio pravo. Što je normalna reakcija. Da, mora... Sandra na početku runde, na početku meča sad mijenja gard, Dašić, izvini što te prekidam. Više radi o tom prednjom rukom, prednji dole pa prednji u glavu, sad ne. Jeste, ali jurno je Dašić onda. Da, jurno je ta. Mislim da je u kontragardu Dašić. Ne znam šta će mu ovo, ali on misli da treba. Pa, vidjet ćemo. Možda je pomislio u momentu da će mu više ležati taj kontragard. Mislim da ga čeka na tu levu ruku, ali ako mu nije udarna, nema od nje neke vajde. Pa nije. Nije. Pošto ja sam uvijek bio da se ne menja gard ako ne mora. Pa da, i u napadu ga promijeni. Da. U odbrani on uvijek taj sekund, jedan, dok se gard promijeni, može svašta biti. Ima ljudi koje, ima boksera kojima to stoji i koje rade s obe ruke podjednako isto. Da, Mickey Ward, Crawford su rade. Evo odgovara Dašić. Evo odgovara Dašić. A ovo bi trebalo da odgovara Sandro Poletan. E, ali Dašić brže radi. I sad bi trebao Sandro Poletan da se izvuče sa aperkatom i krošeom. Pa to je uradio. Ali se nije izvukao. Nego je ostao. I napad desnom. Greška. E sad, taj dupli prednji pressing Sandra Poletana. Mislim da je Dašić bio bolji u prvoj rundi za nijansu. Da. Evo da vidimo i usporeni snimak. Čini se da je Dašić malo bio bolji u prvoj rundi. Pa zadavo je precizni udarci. Zadavo je precizni udarci i ona dva napada pogađao je u njima. Da, i više zadavo po stomaku. Da, evo ovo ovdje. Ovdje nije bilo nešto. Ne, ali po stomaku ićeš na kraju, evo ovdje sad usporeno. Ali na kraju, da, sad ćemo da vidimo. Jedan ja, kroše je pogodio. Jeste to iskreno, ali svakom... Evo ga, još jedan, pa po stomaku, evo ih. Po stomaku su čisti. Ovdje nekoliko po glavi. Mada je to Sandro sve dobro blokirao, zato što je saterano ugao. Da. Ode prva runda. Sad će da dođe druga runda. Eno u publici Babića, kapitena naše prezentacije. A ovdje Dašić, Poletan. Poletan u crvenom, Dašić u crno-bijelom. Evo još jednom Poletan, lijep, lijevi kroše gore. Da, on to sve radi jako dobro, da je školski. Ali opet ide u napad desnom rukom. Dašić je u kontragardu, nije se vratio na staro. Ne, sad je promijenio. Sad je promijenio, da. Možda mu leži više prednji aprat. Sad polako smiruje borbu. Malo ga drži.
sad je trenutak za aperkat, recimo Poletana. I, da, za Poletana, ali je Dašić pustio taj aperkat. Da. Bolje anticipira, čini se, u ovom trenutku. Da, ovo je dobar pokušaj. Dašić je dupli prednji, pa desni. Promašaj. Nešto dva dobra udarca Dašića. Nešto slabe runde, nešto slabijeg intenziteta, bar do ovog momenta. Stvari, prošli su onim jurišima tamo. Da. Dobar desni direkt Sandra Poletana u stomak i levi aperkat. Ja samo što bi trebao češće i prže da udara. Sandra. E, sad je Poletan desnet, pogodio. Da, krenuo je. Samo malo uži gard. Da ne prođe neki udarac kroz ruke. Sad je Dašić otklonio se levim aperkatom i pogodio. Pa opet menja gard. U stvari, Dašiće ne mogu duhati kad je desni, kad levi gard. Često minja, sad je u kontragazu. Sad je i pogodio levim aperkatom Sandra Poletana. Nije bio... Nije mu ta uruka udarnost, se kaže, udara, ali je nije pogodio. Nije bio ja, ali ga je pogodio. Ali Poletan je spreman kao munje. Da, uvek, munje. uvek. On uvek i dobro trenira i spreman je i disciplinovan. Opet Dašić u kontragazu. E, ali zato dobije desni kroš. Da, i loš pokušaj levog aperkata. Spor? Dobio te, da, ne, spor nije mu na ruku. Zato i minja sad. Sad je u svom gardu. Ali sad pogađa... Ali sad primio prednji, sad on ne zna da... kako da uradi, šta da uradi sa gardom da ne primi udarac. Da jurne, da, to je njegova šansa. Da jurne. E, pa ne bi trebao da juri. Sad gotovo. Ali ono je prvoj rundi kad je juri, sad je pogodio na lipo. Jeste. Kad je juri, on je... Imao neku šansu, ovo je drugoj bolji Poletan. Bolje, u prvoj rundi je bio bolji Dašić. Bolji Poletan sada. Da, da, evo Babića, malo pomenuto, malo pripomenuto, malo pomenuto. Da. I ja sa riječima, nego tri sata pričam, pa onda se zamorim, mada iako sam logoreičan, ponekad mi fale riječ. Špadijer ima tu vanvremensku dozu ćutnje koja govori mnogo. Akumulira se. Da misliš? Da, da. Pa da. Sad je u fazi hibernacije. Dobro. Ali nije led bio dozgo, tako da može da pliva i gore, da uzme vazduh. Poletan i Dašić će da odboksuju još ovu treću rundu, a onda idemo na polutešku, tešku i super tešku. Puno poznatih lica oko nas. Oni ne razumeju da smo pod oklopima i da i ne čujemo. Više i čuje oni pored televizora nego mi. Da, što jeste, jeste. Dosta potrošenije izgleda Dašić. Da, u ovoj rundi ne znam zašto. Ne, pa potrošio se, znaš, slomi ga je na tempo njega Poleta. Pa Poleta samo ide naprijed, da, tempaš. On ide tako, zato što je niže, nametne svoj tempo i u ovoj prethodnoj rundi je bio bolje. Evo, prednji dupli direkt Sandra Poletana. Čuje se Momo dovde pusti plavi. Da. Sad, Dašić ne reaguje zato što nije plav, nego crn. Opet ide Poletan. Da, ide Poletan, ide i sad iz duplog dekunga on uzvraća. E pa, tempaši melju uvijek u trećoj. E sad ili pogodio. Jeste, desni aperkat u stomak. Da, da. Dobro što je jetra s druge strane. Kad je Momo Jakovljević s ove strane, ja ne vidim ni jednog borca, a ni pola tamo. Pa Momo boksao polutešku, tešku. Krupan čovjek. Pa da. Da. Dašić pušta prvo desno, mislim da je greška. Da. To Sandro Poletan lepo je skivira. Fali mu još neki uzvratni udarac. Kažu iz režije, da, zato smo vam stavili monitor, to je tačno, ali kad je borba u živo, mi gore gledamo, to je navika stara. Ne, gledam ja i gore i dolje. Nešto gledam, nego dolje, naravno, ove su male šale koje, ne, koje su ja, ne, nama zanimljive. Ne, ali ja gledam i gore i dolje. Pa naravno. Pošto monitor mi je tu u pravcu
Da, da. Momčilović. Nije nego Momčilija Kodjević. Ovaj, Momčilović. Ja sam skratio na... Moče. Amerović, a ti si na Momčilović. Dobro, šal na stranu, ovdje srednja kategorija. Polako se završava. I samo četvrtke režije uradile veliki posao ovdje večeras. I ovo je zaista snimljeno onako na svjetskom nivou izgleda i s ovim dronom i sa mnogo kamere i sa dobrom promjenom, tako da... Sve zaista dobro i jedva čekam da odgledam ovu snimku, makar jednom. Nadamo se da će nam izbiriti te disko, da možemo kući. Sandro vodi ovu borbu, bar do sada. Dašić je dosta promašaj. Slomio ga je na tempo. Slomio ga je na tempo. Ovaj... Evo, ovo je najgore, kad ne može da vazduh uhvatiš, ova ide dopet. A ne znam šta će. Da, ova ide opet. Evo, ovo je su... dobar desni direkt, Sandra Poletana. Pa opet sad levo. Je lijepo pogodio. Da, lepo, lepo se kreće. Sad. I sad štedi to vrijeme. Štedi. Evo, dobar prednji. Ide Dašić na snagu. Ide, da. On jak udar, odsečno. Da, i, inače jak. I hrabar. Solidan, aprkat. Sandro Poletan ga dosta uspješno sabotira. O da. I to je iskustvo. To je iskustvo. Zato je Poletan dobar bokser. I dobro je bokser. I sad je pogodio na lijevi kroše. Za... I to može da odluči. Ma nema šta da odlučuje. Poletan je bolji, ovo je treći. Da, da. I onda je to rezultat 2-1. Da, kraj runde. A onda i to pobjede Sandra Poletan. Tako. On će Zvezda voditi 8-4, ali da vidimo što su sudije rekli. Poletan je uzdarica naše reprezentacije, ali Dašić svaka mu čast. Boksovao je onako hrabro, jurno u prvoj rundi, pomislio se jednu trenutku da ima šansu, ali kasnije je Poletan na tempo samljao svog protivnika i to je to. Ha. Ali Dašić je rođen za boksera. Rođen za boksera. Ja bih najviše volio da je u Velteru, tu bi lomio protivnike, ali mnogo je šest kila. Pobjednik je crveni ugao, Poletan Sandro. Ne, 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 ne može, ne može.